U 292. epizodi emisije Boja meda gledat ćete reportažu sa 49. Međunarodnog sajma pčelarstva Taš Majdan 2023, koji se u organizaciji Društva pčelara Beograd održao od 4. do 8. oktobra, o realnoj ceni meda na malo i sigurnosti da ste kupili pravi med, besede uvaženi majstori najslađeg zanata. Ostanite uz Boju meda i Agro TV. Skoro pa tačno pola veka, naši pčelari godinu računaju od prethodnog do novog Tašmajdanskog sajma. U središtu pažnje posljednjeg, održanog između 4. i 8. oktobra, bili su kvalitet i cena meda. Kako odabrati pravi i izbeći falsifikat, a sve to po ceni dostojnoj ovog fantastičnog proizvoda. Ja sve sama radim sa pčelama, imam malo više od 100 društava. Znači, to je veliki posao, kaže ovaj pčelar, ali iza toga stoji stvarno ogromno naprezanje, rad, upornost, istrajnost i sve ostalo. I jednostavno, nisam imala vremena da se bavim i tom prodajom, da ne kažem malo prodajom. Prodaje je išlo, ne nudim, ne reklamiram se, imam ljude koji kupuju od mene i eto to održavam. Međutim, zahvaljujući tome što je sad cena meda niska, zahvaljujući mahinacijama otkupljivača koji dođu, uzorkuju med, znači uzorkuju med i onda posle kažu da je recimo i ta serija nije bagrem prva klasa, nego je recimo cvetni med, i onda prepolove tu cenu koju treba da plate. To sam čula, znači desilo se kolegi. Onda je on zvao i rekao je da ne želi da proda med po 2 evra. Onda su oni poslali ponovo uzorkivača koji je iz svakog bureta uzeo uzorak i navodno su našli bure u kome je cvetni med koji kvari bagrem pa ga je bacio, jel te, u pola cene. Čovek lepo kaže, taj med u tom buretu je iz svih tih košnica isto kao i ostali med koji oni kažu da je dobar. Ja jednostavno sam htela da pokušam da sama prodam nešto meda više nego da dam otkupljivačima uz takve njihove postupke i nisku cenu. Bolje je dati građanstvu po toj nižoj ceni, ne otkupnoj, nego nekoj normalnoj ceni kao što ja prodajem kod kuće. Ovde sam čula razne cene bagrema, znači na neke ja prevrnem oči kako je visoko. Ja dajem po istoj ceni kao kod kuće, pa to je samo pokušaj da se više proda. Med se dosta traži na tržištu, mada mi još uvijek stanovništvo nemamo kulturu ishrane medom, to je još uvijek na nekom niskom nivou. Ali je problematično što u marketima mi imamo nekvalitetan med, to jest med koji je dodavano razno razni dodaci i tako dalje. I evo, zadnja analiza je pokazala da u marketima imamo veoma loše, od 25 uzoraka, 2 su dobra, 23 su loša, što je tragedija za ovo tržište. Jer šta mi nudimo potrošačima? Nudimo falsifikovani med. Poručujem ljudima, nađite svog pčelara, kupujte med direktno od pčelara. A zašto to kažem? Iz razloga, paker kada kupuje med od mene, on dolazi, uzima uzorke meda, pečati burići i odlazi. Ako je med na analizi ispravan, on dolazi, kupuje, uzima med i plaća. Šta se sad desilo? Desilo se, mi pčelari sad, ljudi nas optužuju, vi pravite loš med. Nije tačno. Med koji se javio na tržištu u marketima nisu pravili pčelari. Znači, taj med je iz marketa. Da ih ne nabrajam redom, nije ni bitno sada to, cilj je da to kažem, ali uglavnom zna se svi koji su pakeri i šta oni nude na tržištu. Svaki gleda da zaradi neku sumu novca
na nepošten način, što je veoma loše. Ljudi to ne znaju, ne umeju, veliki deo ljudi ne raspoznaje pravi med od falsifikovanog, što je veoma teško, a sad je tehnika otišla toliko daleko da ti falsifikovani medovi mogu da se njihov ispravnost dokaže laboratorijski samo. Sve ovo ostalo što smo mi znali o tome, oni su uspeli da naprave to da liči na med, ali nije med. Ili je med sa raznoraznim dodacima. Znamo da je skok cena svega u poslednje vrijeme otišao 50 i 100%, kako čega. Ali bukvalno svega. Med ne može da se proda po ceni koju zaslužuje u odnosu na cene drugih proizvoda sa kojima je u rangu. Jer ako razmislimo dobro, svako će da kupi ono osnovno što mu treba u kući. Med je nešto na kraju, da ne kažem kao neki luksuz. I mnogi ljudi se odreknu toga jer nemaju novca za to. Teška je uopšte priča i razmišljati o tome. Činjenica da mi živimo u neko vreme tržišne ekonomije gde se prilagođavamo praktično i pratimo cenu na tržištu. Ima ljudi koji nemaju, pčelari koji nemaju dovoljno para za prihranu, pogotovo kad su ove nekoliko zadnjih godina loše. I na taj način se snalaze prodavajući med jeftinije pod izgovorom da im treba novac. I na taj način se tu i formira cena. Idu dole, imajući u vidu da se tu u moderno vreme javljaju i laboratorije koje istražuju i šećere koji su tu prisutni. Ja ne znam gde je komentar, ali mislio sam da su pčelari prodavali med po standardu gde je uzorkovanje bilo na mestu i gde je moglo da se primeti normalan kvalitet meda u Srbiji kod pčelara. Šta se sve dešavalo u veleprodajama, to je već neka druga priča i komentar je neki da je pčelar prodao med u Buradima, i to je živa istina, prodao med u Buradima otkupljivaču, a dalje je otkupljivač radio ono što je znao i umeo sa medom i na taj način ga prodao dalje na tržište. Možda se desi i neki problem i kod maloprodaje i kod pčelara ili u samim kućama gde se prodaje med ili na pijaci, da se nađe neki uzorak koji nije dobar, ali je to neki moment koji još nije zaživeo, možda će tržišna inspekcija, u stvari veterinarska inspekcija, da prokontroliše sve to i da vidimo pravu istinu kad je u pitanju prodaje meda. Med i pčelinji proizvodi su stvarno blagodet za ljudski organizam. To su ljudi znali vekovima i med je bio nešto. Sad imamo mnogo više ljudi koji recimo se ne bave tom proizvodnjom meda, da bi znali korist od toga i poštovali, to jest uvrstili u svoju ishranu. I to opet ne pričam zbog prodaje i zbog našeg nekog plasmana, nego pričam sa one druge strane šta sve med može da pomogne, u kojim situacijama i koliko med i pčelinji proizvodi čuvaju ljudsko zdravlje. Prvo, na svetskom tržištu je nastalo strašan poremećaj i mi, recimo, ne možemo da izvezemo. Mi imamo u našem pogonu u Rači izuzetno pripremljene dobre količine meda koji ne možemo da izvezemo, jer Nemci ne kupuju, Italijani ne kupuju. Znači, tu je sad došlo do zastoja. Znači, nije tržište zasićeno, nego nema izvoz. Drugo, kada je cena meda bila, primjer, evo, bagnov med bio 7,12 evra, sad je ta cena meda, pakeri su oborili na 3, 3,5 evra. Što nema veze sa životom. Ovo sad, recimo, evo, konkretno cena 1200 dinara po tegli, ta cena je bila prošle godine i preprošle godine. Znači, ovo je treća godina kad je cena u maloprodaji na tegli 1200. E sad, mnogi pčelari to skidaju cene iz raznih razloga, sad da ne ulazim u to da objašnjam zašto i kako je, ali neko ima neku drugu računicu. Ja ne mogu to da razumem zašto je to tako, šta se tu događa, jer ja stvarno, kada uračujem sve troškove, kako se dolazi do taj med od 1200 dinara, zarade su strašno male. Treba jedan period da prođe, sve je poskupilo, a cena meda je pala.
to što mi sad recimo ovde prodajemo trenutno danas na 1200, pa i prošle i preprošle godine je bilo 1200. Šta se sad to desilo i pitanje koje količine mogu da se za tu cenu prodaju. Ne mogu tačno da procenim, ali možda nekih 15 evra. Ajde da budemo i skromni. Tu razmišljam u stvari o skoku cena i drugim troškovima svega što imamo u životu. Da ne spomenem samo gorivo, znači mi imamo kao pčelari velika ulaganja i velike troškove. Mi prelazimo hiljade i hiljade kilometara u sezoni. Znači, moj kamion stoji, 8 meseci stoji u mestu. Zahteva sve normalnu registraciju, tahograf, održavanje, popravke, gorivo, naftu, sve. Ne samo to, nego i oprema je skupa. Oprema za pčelarstvo je poskupela strašno. Mi imamo recimo neke mašine i ono, ali morali smo da kupimo nove, pa smo videli razliku u ceni. Vrcaljka koja je bila 1500 evra, ja sam je platila 2000. Samo med stoji. Med i pčelinji proizvodi. I sad, recimo, pored meda, nije med samo sredstvo za zaslađivanje. Pored meda mi imamo i druge proizvode. U kombinaciji sa biljkama, sa pravom kombinacijom, možemo da dobijemo proizvod koji rešava neke zdravstvene probleme. Da ne kažem leči. Mi pčelari ne lečimo. Ja znam da bagrem, ako popijem sa toplim čajem uveče ili čašom vode, ja ću lepše da spavam. A ako sam nešto nervozna, ja ću da uzmem lipu da rastvorim pa ću da popijem, pa mi je lakše. Svaki med ima svoje dejstvo i nešto što rešava. Spos maksimalno radi da se prvo kultura ishrane medom poveća. To je jedna stvar. Drugo, oko kvaliteta. Najveću borbu za kvalitet meda vodi Spos u Srbiji, ali nažalost mali su uspesi, jer i oni koji su uhvaćeni u tim, da kažem, prljavim radnjama, platili su kaznu, nisu zaustavljeni da rade, nastavili su da rade dalje. Tako da Spos tu nema mogućnosti da to jedino država može da zaustavi po meni novim propisima. Radite falsifikovan med, uhvaćeni ste u tome, više ne može u životu to da radite. Po meni je samo to rešenje. Pa imajući u vidu da se sve, da smo ranije dolazili ovde po 350 izlagača meda, a da nas sad ima, kako sam ja upoznat, 120-30, može da se primeti da ima manje bagremog meda, što je jasno i godina je takva, pa je i to jedan od razloga, ali uglavnom ima. Ima livadskog meda, ima suncokreta, ima slačice, tako da ima i šumskog meda. Da li uopšte možemo tako da ga nazovemo, jer ja ne volim te epitete. Uglavnom, volim da kažem da je to med. I ja se trudim da prodam med. A sve ono što ima tamo, karakteriše med, jedan, drugi, treći, šesti ili deveti, različitim epitetima, ne volim mnogo da vidim tu. Pa zašto prirodan med? A čekajte, to se valjda zna šta je med. A oni ljudi koji prodaju neku mućku, neka oni pišu tamo šta je i nemoj tu mućku da zovu medom. Pa šta bi ja mogu da kažem i da prepričam? Ponovo se vraćam na ono. Nađite svoga pčelara kod koga ćete da se snabdevate medom. Po meni, mi imamo sad prvu srpsku nacionalnu teglu. Svima je ta tegla poznata. Savetujem, ne morate da kupite med kod Vučkovića. Kupite med u toj tegli. To vam je garancija kvaliteta. To je zaštitna tegla za tržište. Znači, u toj tegli mora, znači nema alternative, mora da bude pravi prirodni med. Po meni, ljudi mnogi ne znaju za to, ili pak čuju pa im to mnogo ne opterećuje i ne obraćaju pažnje. Moj je savjet, kupujte med u sertifikovanoj tegli, sertifikovan med sa zaštitnom teglom, a ta tegla je upravo zaštita potrošača.